brate. Znaš kao nećeš na polju, da, i dobre fora u zemlji kad snimaš parfeme do jaja. Da, e, pa no, šta sad imamo? Aqua, kako da se? Armani, Armani Cold Colonia. Dobro. Ćao, ja sam Viktor i danas imamo još jedne prve utiske o novim parfemima koji su sada izašli, skoro. I danas na redu jeste Armani Cold Colonia, onaj plavi. Takođe, mislim da ima jedno mjesec dana kako izašao, večeras sa mnom jeste Sale. Nešto ti prvo pada na pamet kada pomirišeš Armani Cold Colonia? Dobro, ovo je definitivno mainstream ovaj put. I definitivno parfem koji će biti nosiv ovog leta. Znači, definitivno imam proleće, leto, letnje veče, parfem za široke narodne mase, parfem kakav bi očekivao recimo od Paco Rabanne ili tako nešto. S obzirom da je Armani Cold linija već nešto što smo navikli da bude mainstream i što smo navikli da bude nosivo gotovo svima, ako ne i svima. Pa čak i Acqua di Gio linija i to. Mislim da će biti jako, jako popularan, shodno marketingu, sad samo zavisi ko će se pronaći duboko u ovom parfemu. Opa! Evo imamo... Neko? Ok, upravo su ugasili svjetlo u Studentskom trgu. Ok, ono što ja smatram da može da bude problem sa ovim parfemom jeste da nije toliko originalan, se ne razlikuje mnogo od običnog Armani Coda. Sad, definitivno. Znači, ja znam Armani Cod, jako sam ga volio, imam Armani Cod Ultimate koji je isto onako lijep, dopadljiv, super, ali Colonia, možda osjećam neki citrus koji je tu dodat, onako, ili neka ono što se kaže Aquatic Marine Notes, šta već, razumeš, ali ne vidim zašto bi sad, kada bi sad Armani stao pred meni i rekao, slušaj, imaš Armani Cod, Armani Cod Ultimate i Armani Cod Coloniju, koji ćeš da uzmeš i zašto? Ja ne znaš kao, što se mene tiče, jako je cool bočica, bit će na ekranu, razumeš, cool je bočica, zato bi ga uzao, ali sad ovako kao, da, ali ovako sad razumeš kao, po mirisu, ne vidim, znaš kao, zašto bih baš njega želeo da kupim. A dobro, što se mene tiče, mene čak malo me možda vuče, možda tripujem na Armani Cod Profumo, ali, znaš kao, bukvalno kolonska verzija njega, ako je to moguće, recimo da bi ga tako opisao. Vuče definitivno na svežiju, akvatičniju varijantu, prozračniju varijantu običnog koda. Da. Lakšu za nositi u toplim danima, recimo toplim, idealan za toplo večer, toploletnje večer, tako da... A da li originalan nije, da li će biti prihvaćen, verovatno hoće, da li je dobar kao poklon na slepo, jeste, da li bi ga lično kupio, verovatno ne bi, pored svoje kolekcije, tako da, da li bi ga poklonio nekom bi. Da, pa dobro, znači definitivno kao, možemo ga svrstati u onaj nivo tamo gdje su Dolce & Gabbana The One EDT, gdje onako poklanjaš nekom i znaš da ne možeš da fejmaš. Da pogrešiš, tako da. Pa dobro. I imaš još nešto, znači mislim da je ovo veoma prost parfem za opisati, pogotovo što se tiče prvog utiska. Ljudima koji su parfemoljupci, mislim da ne nudi ništa novo. Da, tako da, probati ga, ne probati ga, dođemo na isto. Da. Ali ljudima koji su u potrazi za nekim novim parfemom, možda koji koriste 2-3 parfema, pogotovo sad leto što će doći iza ćoške, da tako kažem, ajde, već smo na početku proleća, može da prođe za ovo vreme. Mislim da nudi nešto što može biti jako dopadljivo. Da. Tako da sve zavisi sad, naravno, ne mogu da procenim tuđi džep, ali mislim da Armani ipak drži malo veću cenu u odnosu na većinu kuća, tako da ako financije nisu problem, jedan jako solidan parfem za šire narodne mase i za recimo idealan je kao za poklon za rođendan ili... Da, pa dobro, znači, prosto da ga definišemo baš suprotno onom što smo malo pre pričali o Gucci i Guilty Absolute, koji je totalna krajnost, recimo da je ovo totalna krajnost u odnosu na njega. Da, mislim da smo danas imali dva prva utiska o totalno različitim parfemima, parfem koji stoji u levom ćošku... Alfa i Omega. Da, parfem koji stoji u desnom ćošku. Pa dobro. Eto, to je to. Svakako, dakle, što se tiče parfemu ljubaca, oni njima to ne kapiram da nije ni potrebno da probaju. Oni ovako prosto, da kažem, ljudi koji još nisu toliko zagazili u parfeme i u filozofiju svih parfema, definitivno treba da probaju. I ako im se dopadne bočica, eto, što da ne. Tako da, hvala da ste gledali i vidimo se u narednoj epizodi. Ćao!